čekajte. Gospodine Čanak, ako već gospodin Šešelj kaže da je u Srebrenici bilo zločina i kaže da to nije genocid, što je važno sada da gospodin Šešelj prizna da je bio genocid? Što vas to toliko iritira? Zašto je važno da Šešelj kaže da je bio genocid ako već kaže da je bio ratni zločin i da je tamo poginula određeni broj ljudi? Ako ćemo oko toga što mene iritira, ja bih hteo vas prvo da zamolim da mi nešto objasnite. Ova televizija je od ove zemlje, njenih građana, dobila nacionalnu frekvenciju zato da bi ostvarila određenu ulogu. Ta uloga u velikoj meri se svodi i na to da brani ustavni poredak i stvari koje su zacrtane u Ustavu. Da promoviše određene vrednosti koje su u korist građana ove zemlje i tako dalje. Vrlo sam pažljivo, sa ogromnom samokontrolom, slušao ovo što je osuđeni ratni zločinac Vojislav Šešelj izgovorio. Vrlo sam pažljivo slušao kako grupu lica sa poternice, pošto nisu članova te takozvane stranke, koja je u stvari organizacija napravljena zbog zločinačkog udruživanja, pravi ovde promociju netolerancije, mržnje, nastavljajući ono zbog čega je na 10 godina osuđen u Haškom tribunalu. Slušam ratnog zločinca kako bez ikakvog problema sada nešto što je eklatantan oblik genocida proizvodi u nešto što bi trebalo da bude, eto, veliki zločin. Vidite, u Sarajevu je bio veliki zločin. Zato što je 3 godine, 10 meseci, 3 nedelje i 3 dana bombardovan grad u kome je više od 10.000 ljudi poginulo. Međutim, tu nije bio genocid jer su granate neselektivne. To je bio urbicid, ubijanje grada. Ovo je bio genocid i upravo je tu problem. Zašto se boje ljudi te reči genocid? U to što nekako misle da će se inficirati, da najedanput će ispasti da su svi Srbi genocidani i da je čitav narod genocidan, zato što je jedna grupa politička sprovela jedan genocidni plan. Genocid je znači proterivanje po nacionalnoj, verskoj ili rasnoj osnovi kompletne populacije. To ne znači da se pobije cela populacija, nego da se protera sa određenog područja. U određenom trenutku, dok ta reč nije postojala... Znači, Oluja je također genocid? Jeste, ništa sporno. Dakle, tu nemam nikakve nesporazume. Znači, u tom smislu, vi kada imate takav jedan pristup, čitava ova polemika, genocid ili ne, je koješta. Zato što najedanput stavljate u istu ravan reči onih koji su proizveli pretpostavke za genocid, za uništenje kompletne populacije na nekom prostoru, ste te iste ratne zločince i tražene ljude zbog ratnih zločina vi dovodite u poziciju da budu ravnopravni sagovornici sa onima koji su bili sa druge strane. Vi ne možete takvim postupcima napraviti ništa osim da legitimizujete takav način funkcionisanja. Drugim rečima, vi sada ovom emisijom, dovodeći ratnog zločinca u ovu emisiju, i to ne prvi put, sebe dovodite u poziciju da saučestvujete u perpetuaciji zločina, u njegovom opravdavanju, u opravdavanju genocida kao metoda sprovođenja politike. To je nedopustivo. Ja sam ovde samo zbog toga da bih to rekao naglas. Zato što smo došli smo do toga da najedanput, kada se briše pod gospođom Kandić, kad se briše pod Natašom Govedaricom, kada se pravi od toga, pa eto malo, desilo se. To je isto kao kada je Nikola Barović se par puta okliznuo na bananu, zato što je ratnom zločincu rekao, u tom trenutku još uvijek neosuđenom, rekao šta ima u lice.
i polio ga vodom. Je li to razlog da neko bude pretučen? Nisam siguran. Je li posle bilo okrenuo se za bananu? Jeste. Jesu onda mediji, ale smo duhoviti. Nema tu duhovitosti. Sa ratnim zločincima nema razgovora. Kad to shvatite, shvatit ćete koja je vaša uloga. Vi očigledno tu ulogu ste potpuno izgubili jurcajući za rejtingom, jurcajući za gledanošću, jurcajući za svim onim što čini Pink. I sada, zašto ste mene doveli? Eto ti kokain ispada iz nosa. Ja se izvinjam, gospodin Šešelj, molim vas promenite pelene. Ovaj smrad se više izdržati ne može. Ovo je sada već došlo dotle. Dakle, gospodin Šešelj je odležao svoju kaznu. Vi ne razumete. On ima pravo na rehabilitaciju. Nema pravo. Dakle, i učesnik je parlamentarnog života u Srbiji. Nema pravo iz jasnog razloga što ne može biti bivši ratni zločinac, kao što ne može biti bivši pedofil i kao što ne može biti bivši silovatelj i bivši ubica dece. To ne može biti bivši. Mogu ja sad da ne možeš, šta ima da pričaš? Šuti bre, nemoj da te učutkam tu na licu mesta. Ajde učutkaj me, svinjo jedna. Ajde učutkaj me. Jesi rekao ćeš šamarati svakoga ko ti kaže da si ratni zločinac? Nisam rekao da ću šamarati. Ratni zločinac. Ja sam odlučio da precizno popisujem sve one koji me bilo kad nazovu ratnim zločincem, a onda ću jednog dana grozno sve da kaznim. Kako? Vidjet ćete kad ih kaznim. A sad ću vam reći, pošto ovo nikada ni vaša televizija nije saopštila javnosti, ni bilo koja druga, nije ovo bilo ni u jednom mediju ovde. Ovo je dispozitiv moje drugostepene presude pred Haškim tribunalom. Ovde stoji da me proglašavaju krivim za podsticanje na progon, u zagradi prisilno raseljavanje, deportaciju i druga nehumana dela, a u zagradi prisilno premeštanje. Kao i zločin kršenja prava na bezbednost koji se uključuje u krovno krivično delo progona. Ovo kršenje prava na bezbednost nije postojalo ni u jednoj optužnici protiv mene. Da li je to ovo što gospodin Čanak pominje ratni zločin? Ma ne, ja uopšte nisam osuđen za ratne zločine. Ja sam osuđen za podsticanje na prisilno